Jesi mi ti bi rekla da ne sviraš? Rekli su ti lepo, Ćirko, da ne sviraš. Oće, da potpišeš, oće, što da neću da potpišem. Nema zašto se otvara tašna, da se potežu sprejovi. I šta je da se špricuje ovde? Ja sam u situaciji, gospodin, da ja plačem i bez suzavac. Evo, potpisam na to. Izvolite. Evo, hvala. Ovo ti je prepis, Šojiću. Da znaš kako si me preporučio i zbog čega. Ako budu proveravali telefon. Da ne napraviš neku grešku, Šojiću.